Meni lično, a i mojim vršnjacima koji su učestvovali, su ove radionice dosta doprinele, dosta znanja, druženja, iskustvo je meni lično bilo najvažnije. A također imam i neformalnu grupu sa mojim prijateljima i nama ovaj prostor dosta znači da bi mogli da pišemo projekte i da radimo dalje jer već idemo ka tome da ostvarimo neki uspjeh. Ranije smo kod kuće ili udruženje građana Temni Penam je pozajmljivalo svoj prostor. I ovo nam je stvarno od velikog značaja kao i radionice same po sebi jer dosta znanja, iskustva, druženja i sve to znanje koje će nam biti potrebno i dalje u životu, a i sada. Pa mi smo sad volontirali, radili smo u drugim firmama, preduzećima da bi pomogli njima i kusili, kako da kažem, kakav je to zapravo posao, to je neko novo iskustvo. Mi smo do sada radili i radionice i za javne nastupe, išli smo i na kampove gdje smo radili smo i forum teatar, to je moja neformalna grupa radila i stvarno dosta znanja koje će da nam doprinesi, kako kažem, i dalje u životu i sad. Pa samim tim što mi kao mladi učestvujemo, mi tako i navodimo naše vršnjake da se i oni uključe, time što imamo radionice i u školama, objavljujemo to javno, da se vidi, a i mi mladi volimo nešto što je drugačije nama strano, a ove radionice nam upravo to pružaju. Tako da sve što je nama strano, mi smo za to zainteresovani. Ja sam se lično uključila u sve te projekte i radionice kad smo išli na jedan kamp u selu Dojkinci i naravno nama je motivacija bila da se uključimo tako što smo putovali negde, ali to, mislim, uvek mora da se nađe način kako da se zainteresuju mladi, a stvarno sve i nevladine organizacije i svi se trude da privuku pažnju što više, a da u isto vreme prenose znanje kroz igru i zabavu, tako da to nama ostaje trajno urezano.